Da, pušim. Svako jutro započnem s novom kutijom. Ništa slađe od duhanskog dima ujutro. Koliko pušim? Bilo je tu godina. Započeo sam u 7. razredu. Ekipa s mora je pušila, pa sam morao i ja. Kad sam počeo, više me nitko nije bulijao. Bio sam cool. Da, imam problema s disanjem. Doktor kaže da neću još dugo jer imam 6 puta 4 cm rupu na plućima. Ne bih htio umret, ali sad je kasno, ne mogu prestati. Dužan sam susjedu 3000 eura. Ne mogu mu otplatiti, nemam od kuda. Možda je bolje da umrem.